Koronavirus ometa sve, pa i fudbalere, kaže Dragan Aničić, šef stručnog štaba Šabačke Mačve, i ističe da je plan bio da fudbaleri Mačve pripreme započnu na Zlatiboru, ali su se planovi malo promenili. Tako da ćemo u nekom narednom periodu trenirati ovde, koristit ćemo glavni teren i teren na Borcu. Ove nedelje imamo ponedeljak i utorak po dva treninga, sreda jedan, četvrtak, petak dva, subota jedan, i tako pokušat ćemo u toku ove nedelje da kompletiramo ekipu koliko god je to moguće. To opet zavisi od mnogih stvari, pa ćemo videti u zavisnosti od toga i kakve su nam ambicije. Za sada je definitivno otišao Živković u napredak i mislim da je otišao Jeftić u Javor. Što se tiče ostalih igrača, bit će sigurno još odlazaka. Ja imam neki spisak pojačanja i, kao što sam i rekao kad se završilo prvenstvo, pokušat ćemo da dovedemo samo igrače koji će biti pojačanja. Ako smo u situaciji da dovedemo takve igrače, onda će oni doći. Ako nismo u situaciji, nećemo dovoditi igrače samo da bi ih dovodili, bar nećemo dok sam ja tu, ili ćemo dovoditi prave igrače ili nećemo dovoditi igrače uopšte. Ako ne budemo imali uslova, da li finansijski ili ne znam ni ja kojih, oslonit ćemo se na igrače koji su tu duži vremenski period i oslonit ćemo se na ovu decu iz škole koju imamo. Igrači su saglasni da je izuzetno težak period iza njih, a da je period pun neizvesnosti ispred njih. Nadaju se da će se dobro pripremiti za početak sezone. Završili smo ovu prethodnu sezonu, to je prošlo, ostalo je iza nas, sada se okrećemo novim izazovima. Mislim da nas očekuje jedan period koji je čudan, najblaže rečeno, jer i ova prethodna sezona je zbog koronavirusa prekidana pa je nastavljena. Sada slična situacija u društvu, vidjet ćemo kako će to sve da izgleda, ali mi danas startujemo, tako da očekujem da odradimo sve što se od nas traži i da maksimalno spremni budemo za početak prvenstva. Očekuje nas jedan period koji je kod sportista ili kod nas fudbalera jedan od težih, ali dobro, spremni smo. Radili smo i na pauzi, tako da ja se nadam da ćemo se spremiti u ove 3-4 nedelje, zavisi od početka prvenstva, da li će se pomeriti ili neće. Tako da u suštini i da počnem 1. augusta ili 7. mi ćemo se spremiti, imamo 3-4 nedelje, i tako da verujem da ćemo biti spremni za 7. ili 1. august. Osim što nije sjajna slika kada su pripreme u pitanju, ni finansijska situacija u Mačvi nije sjajna. Pauza nije bila duga 7-10 dana, praktično kao da nismo ni prestajali. Pre toga smo imali poprilično dugu pauzu, neke nesvakidašnja situacija u našem fudbalu, ali dobro, tako je situacija kakva jeste. Počinjemo pripreme, ekipa manje više ista za sada, bit će tu, neću ništa novo reći, koji svake godine da će biti nekih odlazaka, pokušat ćemo je dovedemo neki igrače. Situacija nam nije sjajna, znači, u klubu što se tiče tih financija, ali dobro, da smo tako, mi smo u principu gledamo pozitivno uvijek šta god da se desi. S obzirom da je odlazak na pripreme na Zlatibor otkazan, u narednih nekoliko dana napravit će se i plan prijateljskih utakmica, koje će Mačva igrati u okviru priprema.